Dijana Maksimović, Fakultet dramskih i filmskih umjetnosti Univerziteta Sinergija iz Bijeljine. Klasa profesora Ivana Jevtovića. Govorit će pesmu Epilog Miroslav Antić. Ja sam mislio da ću ići pravo, dok se ne pretvorim u lenjir. A našli su me u krugu. Sedite malo kraj mene kao kraj groba. Minut pošte za moje preminulo najrumenije doba. Sedite malo kraj mene. Vidite, opet sam dobar. Gospođice, ti si jedina nahranila svu moju glad sa ono malo mesa i sna. Jedina si bila sita od ono malo mojih noktiju i dlanova. Voleo bih da tvoji budući sinovi naslede boju moga glasa i kćeri nose moju tugu prslučićima od svile. Ovo nije ispovest. Ovo je gore nego molitva. 1000 puta od jutros kao nekad te volim. 1000 puta od jutros ponovo ti se vraćam. 1000 puta ponovo se plašim za tebe izgubljenu u vrtlogu geografskih karata. Za tebe podeljenu kao plakat. Ko zna kakvim ljudima. Ali sam još uvek ona mera po kojoj znaš ko te boli i koliko su pred tobom svi drugi bili goli. Ona mera po kojoj znaš ko te otima, a ko te plaća. Ovde kod mene dani imaju ukus piva. I dosad. Ponekad kaplju kiše čudno, spokojno. Nemam volju ni da živim, ni da se ubijem. Sasvim sam nalik na lađu koja luta bez posade i pokušava da izbriše sa svoga oka nešto uzaludno, nešto pokojno, nešto golubije. Ti me svakako razumiješ. Sve je gotovo. Uplašeno sam pijan i prazan i sam. Možda nećeš verovati, i sa hotelima sam raskrstio, sasvim neopaženo. Svi mi hoteli nekako liče na istu bajku i postelje u sobama smeškaju se na isti glas. Svi se portiri na isti način brinu, onako malo rođački, kad im laku noć kažemo. Svi se portiri na isti način brinu, majke mi. Kao da znaju za nas. Dalje zaista ne bih imao ništa više da ti javim. Jedino možda to da si ostala najlepša medalja iz najlepšeg rata u kome su mi srce amputirali. Gospođice, ja nisam za tobom bio onako obično, gimnazijski zanesen. U meni je sve do tabana minirano. Inače, zapamtio sam. Ljubav je najpolubija samo u onim kricima koji se poklone prvim. Dozvoli da se zbog nečeg u sebi nasmešim u ovu jesen. Pomalo krišom, uz suze. Pomalo demodirano. Ja, tvoj najnežniji pastor među pesnicima. Ja, tvoj najsuroviji pesnik među pastuvima.